Ja sam Dragana Veljović, koordinatorka SOS telefona u okviru Udruženja Fenomena, a vi gledajte Lufting. Evo prilike da posvetimo opet neku reč našim dragim mamama, bakama, drugaricama, znači ženama. Dragana, hoćemo li predstaviti onako u kraćim crtama vašu organizaciju koja se za sad još uvek zajedno sa Plavim senkama bori da se čuje neka reč više o ženama? Udruženje Fenomena je osnovano 2006. godine s ciljem da poboljša kvalitet žena na teritoriji opštine Kraljevo. Mi to radimo kroz razne programe, edukativne, psihološke podrške, kao i neke programe zabavnog karaktera za žene. U okviru Udruženja Fenomena postoji i SOS telefon, koji pruža psihološku i pravnu podršku ženama žrtvama nasilja. U okviru Udruženja Fenomena postoji IKT centar gde žene mogu da dođu da nauče da rade osnove rada na računaru, kao i neke programe koje organizujemo za naše polaznice koje su prošle tu osnovnu obuku za rad na računaru. I takođe borite se za izgradnju sigurne kuće u Kraljevu. Da, to je jedan od naših glavnih sada ciljeva. Mi smo prošle godine u septembru mesecu potpisali protokol o saradnji na projektu za izgradnju za sigurnu kuću sa opštinom Kraljevom. Evo sada čekamo projekat da nam stigne od inženjerske komore i kada on stigne onda krećemo u pribavljanje dozvola i ostalih stvari koje su nam potrebne, a za sada su nam najpotrebnije donacije da bismo mogli da izradimo sigurnu kuću za naše sugrađanke koje su žrtve porodičnog nasilja. Sada ću pitati kao neki šovinisti ovde po gradu, muškarci, a zar je baš neophodna ta sigurna kuća u našem gradu? Pa, sigurna kuća je neophodna u našem gradu zato što mnogo naših sugrađanki trpi nasilje u porodici i nema gde da ode u toj situaciji. Nemaju podršku ni porodici ili porodica jednostavno ne sme da ih primi zbog nasilnika koji preti porodici da će da ih povredi ili ubije čak u najgorim slučajevima i nemaju gde da odu. Potrebna je sigurna kuća. Nisu sve žene koje su žrtve nasilja nezaposlene, niti su žene koje su žrtve nasilja žene koje mogu da ostave decu sa nasilnikom. To nijedna ne može da uradi i zbog toga one moraju nekada da se smeste u neku kuću koja će njima pružiti sigurnost i privid nekog toplog doma. Sigurna kuća nije trajno rešenje za žene, to je prelazno rešenje gde one mogu da budu od mesec dana do 6 meseci ili godinu dana čak ako se ne snađu i to je mesto gde mogu da srede svoje misli, da se odmore, da razmisle šta će dalje, da nađu posao ili već ako imaju neke poslove da obezbede sredstva da bi mogli da iznajme stan i da krenu svoj samostalan život bez nasilja. Postoje razni programi koji radi Fenomena. Jedan od programa je IKT centar gde polaznice mogu da nauče osnove rada na računaru i korišćenja interneta. Tu mogu da dođu i devojke od 16 godina i mlađe da uče rad na računaru i da koriste internet, da nauče korišćenje interneta. Onda postoje neki specijalni programi kao što su digitalno pričanje priča koji je prošle godine bio organizovan za srednjoškolce, gimnazijalce i ove godine planiramo da nastavimo da radimo sa njima, ali takođe planiramo da radimo sa ženama koje su starije, koje su u nekim godinama 45 do 50 godina. Postoji mali biznis centar gde se radi sa ženama koje planiraju da krenu u neki svoj biznis i da počnu neki svoj posao i da budu samostalni. A vi, drage naše sugrađanke, eto prilike, pa dođite i malo ojačite vaš duh i naravno intelekt i budite mnogo jači od ovih naših divnih srpskih muškaraca.